Milija Petrović iz sela Rokci vodi zasigurno najduži spor u Srbiji, koji je počeo još davne 1972. godine. I kažu da je prvi delilac pravde odavno napustio ovaj svet, dok je ovaj drugi, koji je preuzeo predmet, penzionisan pre tačno 3 leta. I nema sumnje da je Milija jedini u Ivanjičkom čovečanstvu koji je netrepnuši tužio predsednika suda, načelnika policije, a ovih dana pokrenuo je spor protiv narodne milicije, tvrdeći da su mu oduzeli sredstvo za rad, odnosno klepan kramp. I možda ga zato zovu Ivanjički guberina. Milija pola stoleća traga za svojom pravdom, obijajući pragove suda u kojem od 22 spora ni jedan nije dobio. Ali samo se u jednom drži više od pola veka. Sudska arhiva popunila je deo tavana, a skoro da nema mesta ni u kauču na kojem spava i sanja da će se konačno domoći pravde kakvu je on vidi. A prvo ročište za najduži spor u Srbiji održano je polovinom 72. godine. U pitanju je deoba zemlje. Dobro, Milija, završil se taj spor od pola vijeka, čovječe? Ne. Još nije? Još ne, još ima da... Ali Boga mi napisali rješenje. Napisao. I ti izgubio? Izgubio sam to i vidjet ćemo šta će dalje biti. Imaš pravo žalbe? Pa, pravio sam žalbe, tražio sam ponavljanje postupka. Pisao sam reviziju kasacionom sudu, međutim kasacin sud odbio s razloga zato što nema vrednost. Kad je prva deoba započeta... Koje je to godine bilo? 24. januara 72. I stavljeno je vrednost spora 2000 dinara. I sad, što sam ja pisao kasacionom sudu za reviziju, me je taj sudija Božidar Vujačić vratio, jer ne može da raspravlja spor manje vrednosti od 40.000 evra, kako to kaže, ne znam ja. Nema tu vrednost da bi raspravljali. A znači, 72. godine je počeo taj spor, 24. januara. U stvari deoba braće, je li tako? Tvoj oca i strica. Ja sam bio mali, 69. u septembru, prva deoba započeta, pokrivali su nešto ispred kuće, gore u selu, crep, ja sam bio mali, dodavao crep i tu se braća zavadila, 69. u septembru i odmah je deoba. I podelili se, mi smo izašli 70. ona golu ravan, poslije stric nagovorio selo i on pokrenuo deobu. Nije zadovoljan uvek i tražio deobu. A nisi niti zadovoljan? Pa, kako je prva deoba podeljena, ja bi bio zadovoljan, tako treba bude. Nego su poslije sve uzimali. Sve uzimali, uzimali, uzimali. Dobro, i počne to suđenje koje je trajalo pola veka, ali tako? Pa evo, 24. januara je napunilo 50 godina. 24. januara? Jeste, 2022. sad. Znači, tačno pola veka. 50 godina, ravno. 50 prešlo. Prešlo 50 godina. I za to vreme se promenilo koliko sudija, čoveče? Pa sudio je sudija neki, ja 28. februara 85. nastupio Tihomir Maksimović, inače... Njegov otac je krstio moju strinu i on je vodio tu parnicu do kraja 2018. i otišao u penziju. Penzionist. Pa šta ću ja, nisam ja kriv, to je tako. Ja sve što kažem, potvrđujem papirima. Ja samo ovo čitam iz papira, a papira ima koliko hoćeš. I onda dođe drugi sudija, pa treći. Došla je sudija Snežana Bjelogorić, ona je to presudila. Ali se ti žalio? Pa, presudila je nakaradno, uzeta mi očevina, uzeta mi majčevina i dato strini, gdje nema nikakva prava. Ali eto, sud je sud. I advokat taj. Nije se sa sudom igrati. Pa... A gdje su ti spisi, bogati? Kažu da imaš arhivu, čudu... Evo ti, tu ti je, nije to složeno sve, tu je spisa kako hoćeš, arhive. U kesama, ovo nisam ni pripremio. Onda vodim te ispred...
Vodim te spise. Šta ti je tu, da vidim? Deoba? Evo, deoba. Vodim to tako. Onda isto mi je to deoba. 15. godina. Dobro, ovdje su nasljedna rješenja. Pa ovdje mi je isto 10, 14, 18. Ovdje u ovom predmetu. Mi zabranili da uđe u moj posjed. I sudija me 40 dana nisam smio da uđe u moj posjed. Šta je dalje to tamo? Da vidim papira kakvih sve ima. Ovaj vodim parnica 301/19, otimanje placa. Tu spor sa komšijom. Pa ima sporova još raznorazni. Koliko imaš sporova u tom kauču? Ima, evo advokatska komora. I njima sam pisao, evo, vidite njima predmeti. Ti to sve sam pišeš? Jeste, sam pišeš. Pa onda evo MUP. Sektor, nisi tužio. Evo ti, ne. Ovo sam sektor unutrašnje kontrole poslao. I ništa. Ne moraš izboriš nisak. Sve je to... Šta ti je ovo ovam? I to su sve ovi... Šta ti je to? Kadašnji su to spisi? Sad ću vidim. Čekaj, mora staviti na očar. E, da vidimo. Znači, osnovni sud... Evo, uložio sam predlog dok se ne završi deoba. Da mi odredi sud šta koristi od imanja. I tu sam izgubio taj spor. Evo. Znači, ne mogu da uđem u svoj posjed, ne mogu da ovaj... I to je sudba, evo, sudija Lekić, izgubio sam taj spor. A ima li koji da si dobio? Pa šta ću, eto, ja se vodim u... Ja sam vlasnik toga, nasledio sam od oca i majke, imanje. Ali ne mogu da ga koristim. Ne daju mi. I eto. Pa čoveče, šta je dalje ovde? Da vidim. Pa ima svega, sve su to ovi papiri i raznorazni još. A sve si ti ručno pisao, gledaj ovo. To je s koje godine? 203/20. 20. godine. Tužba za guvaj otjeto putem notara i katastra. Evo vidi. I tu si tužio nekoga. Notar je majči deo upisao na strinu. Koji nije smeo da upiše. Notar je, tu su svi papiri. I ja tužio da mi vrate majči deo. I to smo mi uzeli. I tako sam spor izgubio. Izgubio si to? Jeste. Što sam, nasledio sam od majke. I manje. I nije smeo da uđe u deobu, to je lično moje. Ušlo je u deobu i to mi je sud uzeo i majčin deo. Dao dragi, to je strini. Eto. Dobro, ne bi sud toliko... Pa evo, sve piše tu, ja samo čitam papire, Gvozdene. Ja samo čitam papire. Svak može da vidi ovu parnicu. Na sajtu suda. Znači, nema lažne, nema prevare. Na sajtu suda svak može da vidi. Pa ti si savladao ovaj zanak. Pa šta ću? Pa šta ću, eto, moram se borim protiv nepravde, protiv zla što su mi napravili. Imaš ovdje još i drugi predmeta. Šta imaš još? Ima dosta, koje kakvi još drugi, tako da. Imaš što sam pisao žalbe, što sam pisao tužbe, ima svega. Au, čoveče. Tebi je mali ovaj kauč, moraš da pređeš i onaj tamo. A imam još u kutijama gore na spratu, stari predmeta. Ne mogu da skidam sad. Sa tamana ima kuti ako hoćeš. I sad si, znači, definitivno izgubio spor, ali ćeš da se žališ. Pa imaš eto. Imaš li pravo? Pa imam. Evo sad je zadnje ročište bilo 2. februara. I taj sam predmet, evo. Odbijen mi je predlog, tražio sam predlog za ponavljanje postupka. Evo, odbija se. I eto, i vidiš. Izgubio sam to i vidiš advokatu mora platiti. Evo šta piše ovdje. Evo sad ovdje piše. Znači, advokatu mora platiti 61.500. Evo piše ovdje. Znači, na ime zastupanja predlagača od strane punomoćnika advokata na jednom održanom ročištu, drugog. 31.500 advokatu na održanom ročište drugog. Na ime sastava podneska 20.12. iznos od 30.000 dinara. Pa dobro, to je po tarifi. Ali taj podnesak je primljen u sud bez pečata. Nema pečata. Nema pečata, taj podnesak je primljen u odgovoru na moj podnesak za ponavljanje postupka na tužbu. I šta sad ti uložio si prigovor? Pa ide prigovor, ići ću žalbu, sad imam, ovo sam dobio juče. Ovo sam juče dobio, imam pravo žalbe. Imam 15 dana pravo žalbe pa ću pišem žalbu. Na ovaj predmet, eto, uložio sam i ustavnu žalbu. Na ovu deobu. Inače, taj predmet se vodi R1 16/19.
R1 16/19. Jeste, predmet, evo sad ti pokažem. I šta je s njim? Evo, uložio sam ustavnu žalbu. Potpisao sam, eto, 10.10.2021. Uložena je ustavna žalba. I čekam Ustavni sud, šta će rešiti? Pa ti ćeš, bre, i do Strasbura da stigneš. Pa eto, ako sad ovaj, zadnja instanca, Ustavni sud, pa poslije ide Strasbur, šta ću, moram. A ovih dana seoski guberina ponovo je naoštrio olovku i napisao tužbu. Ovaj put protiv narodne milicije koja mu je, kako tvrdi, na pravdi Boga, oduzela klepan kramp. A samo je hteo da pokreše ovog ležećeg policajca koji mu je remetio miran san. Pa šta ti je smetalo to? Pa nema spavanja u kući, nema boravka u kući. I ti klepaš kramp, dođe policija. Ma samo probao da im kako će ono, koga je materijala. Nisam imao namjeru da skidam, samo probao. I? Dođe policija i dvoja kola policije i odvedu me gore i državi, davo izjave. I oduzmu ti kramp? Uzmu mi kramp i kod javnog tužioca bilo 4 ročišta, 5, koliko bilo, ne znam nija, i čekam sad da vidim šta će biti. Čekam ishod od javnog tužioca. I sad ćeš da ih tuži što su ti oduzeli kramp? Da vidim šta će javni tužioc donese kako rešenje i onda ću da podnosim tužbu. Možda je veoma zanimljivo kako meštani vide svog guberinu. Kafanov kola jedna priča da se prelomni trenutak u Milinom životu dogodio još u detinjstvu, kada je, vozeći se na sankama, udario glavom u jabuku i postao pravnik, a usput i vidovit. Od kada ti, Radmilo, poznaješ Mili? Od mali nogu, bez malo kad se rodio. Družili ste se, ili tako? Da, od uvek. Iz istog smo sela. Njegova sestra išla sa mnom u školu, Radinka. Ali kažu da je on udario glavom u jabuku i sve se okrenulo posle. Je, oštetio je debelo jabuku, ta jabuka još živa, sklona je, Boga mi, padu. Evo, tada je on počeo ovako, a nisu pridavali pažnje, ali je istinito. Kao dijete počeo je da prikazuje mu se šta će da oteli krava, muško ili žensko, ovca, krmača. Postao kad treba vidovit. Da se oblizni, on to prijavi i tako. On postao vidovit kad udario glavom u jabuku. Napisano. Pa zato ja mislim, sad kad bi udario glavom u drugu jabuku, možda bi to se pojačalo. A inače što se tiče ovoga, zovemo ga guberina. Ovdje mu nema ravnog nijednog, što se tiče prava i ovo, ja mislim, i Fila bi mogla da mu malo pozavidi. Sam se, on bori sam, sedne, piše, trukira i to, poznaje pravo malo. A što ga zovete guberina? On je stalno u sudu, čovječ. On je stalno, da bome, pa on ima takvo iskustvo. Mnoge i on sudije poslao u penziju sa jednim sporom. Jel tako, a? Pa jeste. Sa strinom sad ima okršaj, ali... Kako li će da prođe sa strinom? Ko zna to, ko preživi, neka priča. To je teško reći sad. Ovi mlađi koji upamte pa će pričati šta je bilo. A nije svejedno sudijama kad ga vide, jel? Ne, kako svejedno, nije ni advokatima, njegovim kolegama. Znate. Čudo. Ma čudo. Kao. Nešto mnogo voli sud. To da nije to te jabuke možda. A moguće, ja mislim da je to tek sad manifestalo od tog udarca. A onda je zvizno dobro u jabuku. O, pa oljuštio je, bre. Oljuštio jabuku? Oljuštio glavom, jašta. A ima on, evo, možeš pogledati ovdje i vidi, i ožiljak, evo ga. Milija, je li to od toga? Da, da. I ti kako si udario jabuku, ti si progledao. Pa mogao si da vidiš u budućnost. Nisam progledao, donio me čovjek kući. On je... Pa poslao kuće do otac Ivanjic u lekaru, tu 2 sata peške. Krpili ga, zakrpljavali to. I osvijestio se kad su udarali kovču od neko. A šta je bilo jabuci? Kriva spala. Ostala mučenica. Spala kora. Opala kora gore, ja sam tek ćeo roknu. A i sad spala kora. A što si kočio, čovječ? Oj! Bio mali onda. Pa to ono... Pa jel tačno da si... 5 godina, 4, ne znam nijem.
4, B, nemam pogodio. Pa jesi, jel tačno si mogao da pogodiš kad će kod da se oženi i umre i to? A onda, jes, kad sam bio mali tad, dolazi komšije, ja govorio, šta će krava oteli ovca, ko će s njim da se oženi, ko će šta da bude i tako. Pa greška, nisam ja znam, nisam trebao priješ, trebao čuti. Što? I platio sam ceh udarom u jabuku. Pa zadržao bi više tu energiju, verovatno. Nisam trebao da pričam to. Više bi zadržao tu energiju. Znači, kad znaš nešto, ne smeš da pričaš. A eto, vidiš, sad znamo, naučili smo svi, znači, mora se ćutati malo, pa kad dostariš, onda imaš punci. Ali kažu, nije loš čovjek, nego što... Nije. Ali voli sud, Bože sač. Sud voli, on je strašno dobar, nije baš za izbjegavanje dobar, ali dobar je kao čovjek, to bez daljnjeg. E sad ovaj kramp, samo da vratim. E to, tu su se osramotili, njemu su uzeli sredstvo za rad na mamlazni pogon, on nema sa čim da radi čovjek. Na mamlazni pogon? Jeste, pa kako bi drugče. Kramp jedan toliki, Boga imao pol oštra. I još ga klepo. Klepo čovjek i oštrio i to. Ošta, dobrija. 2000 dnevno on gubi. Oči da tužiš sad za kramp? Pa morat ću. No šta ću, to mi je sredstvo za rad, ja ne sačim da radim. Pa šta ćeš da navedeš u tu? Sa njim kopam kanale, imam još čovjeka koji me traži, imam ljudi iz svjedoka ako hoćeš. Traži me da radim, ja ne sačim. Pa dobro čovjek, ali niko nije do sad tužio za kramp. Pa bit ću prvi slučaj. Pa, mora... pa šta ćeš da navedeš tamo? Izgubljenu dobit, šta? Pa normalno, svaki dan dnevnica. Pa dobro, skromno. Pa ti ćeš tu bolje da prođeš nek sa Strinom. Pa ne mogu ja, sa Strina je jaka, ima 5 advokata. Zastupa je Mičić i Marina, Seković sa ženom i ovaj Pejović, kako beš ovaj. 5 advokata ima Strina. Pa dobro, ti si guberina, pa ima i opasna protivnika. Borim se, ali izborit ću se ja. Pravda i zakon na moje strani, sve na moje strani. Bog i pravda i zakon, svi su na moje strani. Dakle, ovaj guberina do sada je sve bitke izgubio i posebno mu teško pada poraz od Strine. Njegovi protivnici su očigledno bolji pravnici, ali mora se priznati da i Milija, obzirom na radni staž u sudu, nije za podcenjivanje.